za Ivana, znam, smladala sam tu ovu kupnu sticiju. Nastavnici, dragi roditelji i učenici, dobrodošli na priredbu povodom dana naše škole. Naša škola danas slavi 202 godine rada i postojanja. Broj je vredan pomena, godine vredne poštovanja. Činjenica da je ona otvorena još 1815. godine u vreme robovanja po Turcima govori mnogo, jer su u tim teškim danima uz ostalom i borobljenom Pirotu na taj način pojavila prva iskra pismenosti i prosvete. Ponikla u sredini koja je mnogo trpela u neznanju i oskudici, škola je prvi put uputila decu da stiču nova znanja. Prvi učitelj, Aćim, došao negdje iz Srbije i imao je samo 50 učenika. Škola je dva puta i prekidala rad, za vreme Prvog i Drugog svetskog rata, no bez obzira na teškoće sa kojima se suočavala, uvijek je opravdavala poverenje onih koji su i poveravali svoje najveće blago, mlade naraštaje. Danas je škola funkcionalno opremljena, osposobljena za izvođenje moderne nastave, otvorena škola koju deca vole i koja voli, vaspitava i obrazuje decu. Za svestrani rad na obrazovanju i vaspitanju učenika naša škola je dobila mnoga priznanja. Ali uspesi koje je škola postigla, renome koje uživa, ciljeve koje je postavila, obavezuje nas da i dalje radimo i time dostojno opravdamo i delo Vuka Karadžića čiji ima škola nosi. Spremni smo da odgovorimo na sve izazove koji nas očekuju, da savladamo sve prepreke na putu prosvećenja, da osvetlimo staze znanja novim generacijama, da ih primimo u naše okrilje i učinimo ih dostojnim sledbenicima Vukovog dela. A sada će vam se obratiti direktor škole, Tugomir Cvetković. Ja ti kažem, ženo, izlazi, diskoteke, prave veliki trošak. Bile one trošak ili ne, to je sad sve jedno, što mora biti, mora. Ali zašto mora biti? Zašto? Zato što mora biti. Pa zar ti hoćeš da mi budemo gori od drugih? Pa već jesmo, vidi ovu našu čerku. Evo već je podne, ona još uvek spava. Hoćeš da kažeš da je gori od drugih, gde bi jaka vidi samo koliko udvarača ima? Vidim, vidim. Ali ja bi da ona ima udvarača zarad nje same, a ne njene opotu. Možda i jesi u pravu. Kako pored njeno obraženosti da je iko zavolim? Pa znam da sam u pravu. Dve čerke smo uspeli da vaspitamo Judanku. Ova treća umesto se potrudila doručak da nam pripremi, ona se izležava. Tamo, Ćota, kako ste? Šta radite? Pa zar vi još uvek niste doručkovali? Ova naša sestra još uvek nije budna. Ko će da vam sprema ručak kad mi nismo ovde već u svojim domovima? O, koli je to? Idem da otvorim. Evo naše drago.
Dobar dan. Vidim, došli su vam čerke u posetu. A gdje je ona vaša mezimica? Pa zar još uvek spava? Pa zar vi još uvek niste doručkovali? Dobro jutro. Pa naravno da nisam za tebe. Ti se lepo zabavala, ključi ti je bolela glava. Ma nije ništa, to je samo telefona, daj mi to, to ti samo kvari vin. Bravo si, umjesto da čita, da nađe sebi momka, pazi na roditelje, čisti kuću, šta ona radi? Tako je, ona samo četuje sa drugaricama i lajkuje slike na Instagram. Zašto bi slušala, sestre? Zar su ti važne? Budi svoja, radi šta želiš. One su starije, deo tvoje porodice, poštuj njih i njihove reči. O, kakva svađa. Ma pustite, dete, živimo u 21. veku, nego kaži mi ti, da li si glad? Nisam, ne želim ništa. Ja sam na dijeti. No, u stvari, ipak nisam. Daćeš mi novac da kupim pizzu pre škole. Nemoj tako da razgovaraš sa roditeljima. Ma ko brine za njih, samo tako. I si ti normalna na kakve gluposti trošiš pare? U kuhinji ima neki hranu. Donili smo ti djedaš nešto zdravo. Yeah.